Dobro, pozdrav svim ljudi, ja sam Zebra 05 i danas ću vam pokazati, igrat ćemo Clash Royale. Tako da je krenem, znači ovo nije moj pravi akaunt. Moj pravi akaunt je, evo ga, samo da ga nađem. Čovječe, ja sam ovdje na kraj. Evo. Zebra 05, 2423 trofeja, ovo je moj deck pravi. Znači, mnogo dobar Elite Barbarian i Zep. Tako da znate, ja koristim sada samo što je fora na onom Zebra 05 akauntu. Neki kartice su na ovom akauntu, tako da znate. Inače, ovaj akaunt mi je pre dosta vremena bio Arena 3. Jer to mi je stari akaunt, kad nisam imao da igram. Sada to možete vidjeti. Ono ćemo da se tako mislim da je dovoljno. Evo kako vam stavljamo bombara. Kad sam pogledao svoj špil, htio sam se zakopati. Kako je to moj hitter sa strane bilo, koja će vam ne povjeruje. Koristio sam Teslu i to čoveče. Htio sam se zakopati. Čoveče. Teslu sam koristio. Nego peku, vrate, i najta. Najta koristi za tu provorenu i drugi. Čoveče. Dobro, najti dobar kart. Pek. Ne, ovo sve jedno. Barem sam sad naučio da igram. Dobro. Tower Monster da ne zajedno. Onda kako idemo da se spremimo da me napravljamo. Kako se ti da 70? 74 moram. Šta je to? Jer naši verni skeletori su uradili svoj posao. Znači, to je posao što se mora. Izgleda što morate da se desilo. Napadne njega što radim reći vraćale. Inače, htio sam ljudi da menjam voice. Da pričam s jednim glasom u nekom videu, a s drugim glasom u nekim drugim videima. Tako da znate da se porazmišljali. Da li to da radim? Da koristim glasom u nekih kultivira da se natiraju tako to. Ne bi to bilo bezavljeno. Jer baš radi raditi. Kako vam tako kad mi baš nije informio, ja ih raskidam. Ajde bude prikreno. Nema ništa toga. Ali nema veze. Pobedili smo ovo. Ajde odigrat ćemo još oko 2 partije. Znači, baš inače. Da. Moram to samirati. Ne, da u kulu, majke ti ga spalim. Sad ako ne baci Zep. Kakav Zep da je gdje se koristio da izigramo. Brate, moj drugi dobio partije u clan chest. I plus bi u školi otvarao. I on si imao YouTube kanal. Zove se, kako mu se zove, Glama Galaxy. Gdje?
Dok sad već pominjem njegov kanal, bit će u deskripciji. Na vrhu deskripcije. Tako da znate. Znači, baš dobar sadržaj ima. I tako to, iako ga nikad nisam gledao klipova. Ali za malo jesam, naravno da sam gledao klipova i tako to. Ne znam zašto sam baš uvijek onako. Da me ne bi damidžovalo. Neki bi rekli da je to glupa stvar, ali ja bi rekao da je. Dobro, ajde idemo. Opet, kako bi moj brat rekao, da pobedimo 3 rounds for the win. To je sve. Koliko to smešno zvuči. Ovo je sira rekao. Moj brat je smešno. Brate, cijela moja familija. Svi moji prijatelji imaju. Taj Broken YouTube. Ne znam zašto Broken YouTube. Ne znam zašto YouTube. Moram da stavim jako ime za cijelu. Da sve da moram. Jer on cijelo nešto koristiti. Mora sam da vašim je Flasher. Samo sve možete mi pisati, samo možete mi pisati kako bi pogledati. Samo ne mogu pisati, nikad ne mogu pisati. Ne mogu pisati. Što sam dobio od moga prijatelja. Dobar lik. Neću ga koristiti. Jer mogu ja lako da ga skinem preko teammate i ostalih stvarčica, ali neću reći, ali igram još jedan battle. Znači, da sutra ću da padne na Arena 7. Jer svi igrači iz Arena 6 i Arena 7 su glupi, bukvalno svi. Ja sam lagano ušao u Arena 7, znači, ali odmah sam ušao. I posle 30 minuta sam opet ušao. Dobro, znači, tu je Zenderom. Sad idemo samo na defense. Evo vidite. I neću se slikati, sad ću da ga staviš. Neću da ga power. Zato što imam. Upustiti mi se da ne smijem prvo. I zato zajebate. Ne da mi odličim. Evo, štit mi. Evo, ono tu. I on lik troluje i on ne zna da igra. Zato je to mnogo dobro. Da radite. Kod prilično. Iznervira se prosto lik. I tako to. Iznervira me lik od spiravci. Tako ja ću vam spiravci. Spir govljeni. Ali Bomber je mnogo jasno. To je najbolja karta. Posle Wizarda i Elite Barbarijana. U celoj igrici najbolja karta. Znači najbolja karta. Dobro, da te ne znam da budem možda. Apsolutno ne znam. Prosto. Ne znam zašto nemam samo jednu stvar. Ali koga vidi? Ajde se sa Musketeerom. Kako bi moj brat rekao, Musketeer for the win. Da. I to je zadnji problem. Znači tako, like, share, sub. Ako hoćete, prijavite se na Dimitrijev kanal Gamma Galaxy. Biće odmah na vrhu deskripcije. Sem ako ne zaboravim da ga stavim. Do tada, doviđenja, aj vidimo se, papa. I nemojte da flamujete. I mi fali samo što pehara. Dobro. I nemojte da flamujete. Aj, pozdrav.